da započnemo naš kulinarski izazov, pripremite ribu. Naravno, draga Bela. Hajde da počnemo. Ja koristim Nutellu. Kakav miris. Dakle, sipat ću Nutellu u kalup za veliko jaje. Da. Kada se Nutella stekne, treba izvaditi polovine čokoladnog jeda i spojiti ih. Belisimo. A sad ću podeliti jaje na 2 polovine. Uspelo je. I spojit ću to ovako. Oho, šef ima čak i pomoćnike. Kako zanimljivo. I još jedan šef. A vi ste odličan tim, svaka čast. Ojoj, mamice, šta se to dešava? To je to, a sada treba obojiti svu figuricu. Treba da mi jajkula postane plava. O da, kako lepa boja. Gledajte, to je nevjerovatno. Baš mi se sviđa. Ups, malo sam vas isprljao. Okej, sada možete pogledati rezultat. Šta se dešava? Riblja kost. Kakav užas. Naravno, jer ću ja za svoju unuku pripremiti najukusniju ribu. Ispržit ću je s obe strane, a zatim dodati povrće i sir. Eto, skoro je sve gotovo. Ostalo je dodati ruzmarin. Kakav miris. Stavit ću 1 gramčicu. Šta je ovo? Jennifer, šta to radiš? Sve je jednostavno, bako. Treba mi puno žvake. Tako je ukusna. Gledajte kako mogu. Super. Okej. Sada treba razvaljati žvaku. I oblikovati ribu od nje. Tako je. Gledajte, ispao je slatki delfin. To je divno. Nevjerovatno slatko. To je to, svi smo završili. Da, Bela, probaj, draga. Wow, tako brzo. Ne, samo ne, prava riba, nisam na to mislila. Okej, probat ću malo. Joj, čak i miriše ružno. Ne, to nije za mene. Okej, a šta je ovo? Liči na čokoladnu ajkulu. Da, to je stvarno čokolada. Baš je ukusna. Tako mi se sviđa. Obožavam čokoladu. Hoću da probam rep. Tako je lijep. Super. Okej, dovoljno. A šta još imamo? Juj, kako sladak roza delfin. Takva je duša. Pa to je žvaka, čekajte. Super. Dakle, ko je pobedio? Delfin mi se najviše dopala. Hvala, Bela. Ti si najbolja sestra. Šta bi vam sada mogla smisliti? Tačno, hoću tortu, što veću? To je lako. Hajde da počnemo sa kremom. Dakle, sastavljam tortu. Iscedit ću malo na koru. Tako je. A sada sastavljam tortu, kora, krema i tako do kraja. A sad ću uzeti kalup i staviti ga unutra. Sklanjam sve suvišno. Ovo nam ne treba. Šta se dešava? Šefe, prestanite. Dosta. Pa ja sam ovde. Sva sam u kremi. Šefe, šta sebi dozvoljavate? Ups, izvinite, bako. Nisam vas primetio. Dakle, gde sam stao? Tako je. Treba mi mastika. Tako je slatka. Sad ću je razvaljati oklagijom. Odlično. A sada pokrivam tortu mastikom. Super. Da, sve mora biti ravno. Dodajem jedan važan detalj. Eto. Ali to nije sve. Sad mi treba karamela. Kako je tečna i privlačna. Sad ću preliti balon karamelom. Gledajte kako lepo curi.
Kada se karamela stekne, mogu dodati detalj i skloniti balon. Dovoljno je samo probušiti ga. To je to. Ovo mi više ne treba. Sada vadim ogromnu teglu Skittlesa. I sipam sve bombone u ovu činiju. To je stiva činija, ako ste zaboravili. Ostalo je staviti etiketu Skittles i to je to. Ja sam završio. Ups! Izvinite, bako. Mene celog dana nešto pogađa od vas, šefe. Budite pažljivi. Krema će mi trebati. Dakle, iscedit ću je na koru. Odlično. Zatim ću to sve izmešati čačkalicom. To je to, sklanjam kalup i ukrašavam sve cvetićima. Ostalo je dodati voće. Jennifer, uzmi jednu bobicu. Dakle, ukrasit ću svoju tortu malinama. Odlično je ispalo. Beli će se sigurno dopasti. Jennifer, je li to pravi sladoled? Da li sam ispustila kuglicu? Nema veze, pokušat ću ponovo. Tako je. Stavljam u kornet i ukrašavam svoju tortu sladoledom. Odlično, to sam i htjela. Bela, probaj. Tako sam srećna što ste tako brzo završili. Šta je to ovdje? Hajde da razbijemo. Uspjelo je. Unutra su Skittles bombone. Obožavam ih. Odmah ću da probam. Tako su ukusne. I ovo staklo je jestivo. Nevjerovatno. Okej, a sad ću da probam tortu. Ona me najviše zanima. To je tako ukusno, nevjerovatno. Pravi užitak. Okej, a šta je ovdje? Da vidimo. Ova torta je tako šarena. Jako mi se sviđa ukus. Super. A to su moje omiljene maline. Ekstra. A šta je ovdje? Tako velika torta. Jedva čekam da probam. Divno. Topi se ustima, super! Dakle, pobedio je šef! Čestitam! Pobeda je moja, to! A sada želim... hamburger, da! Hajde, spremajte! Okej, hajde da počnemo. Dakle, treba mi pače mesa. Posolit ću ga. A sad ga treba istući. Počinjem! Kakva je to buka? Je li to počeo zemljotres? Šefe, opet vi? Dajte mi to! Pravite previše buke. Eto, uzmite ovo. Šta je ovo? Prvi put vidim. Pa dobro, hajde da probamo. Stavit ću meso na to. A zatim iseći krug. Odlično. Ovaj komad treba da pripremim na mojoj mini kuhinji. Tako je. Prevrćem. Kakav miris. Sviđa mi se. A vreme je da sastavim mini hamburger. Odlično. Šta? Kako se to desilo? Tek što sam sastavio savršen hamburger. Žao mi je. Dakle, treba očistiti jaje od ljuske. Uspjela sam. A sad ga delim na 2 polovine. Da, to će biti letinje. A sada sastavljam burger. Gledajte, ispalo je tako slatko. Zdrav hamburger, šta može biti bolje? To je to, može se jesti. Jennifer, kako ti se čini? Bako, ne smetaj, skoro sam završila svoj hamburger. Previše kečapa. Moram da krenem iz početka. Uzimam Oreo. Imam ga u više boje, pogledajte. Dakle, napravit ću hamburger od Oreo kolača. Ispalo je tako lijepo. Neka Bela proba i kaže šta joj se više sviđa. Bravo. A šta je šef smislio?
A ja imam divne zlatne hamburgere. Bela to zaslužuje. Neka proba. Prijatno. Prijatno, dušo. Već sam ogladela. Hoću da probam prvo ovo jelo. Izgleda čudno. Okej, probat ću. Nije nešto. Ne sviđa mi se. A šta je ovde? Oho! Pa to je slatki hamburger od Oreo kolača. To mi se sviđa. Da, ukusno je. Idemo dalje, ostalo je posljednje jelo. Oho, zlatni burger. Kako je dobar. Sviđa mi se. To je baš ono što sam želela. Cool. Šefe, pobjeda je vaša. Da, i opet sam ja pobedio. Hvala, Bela. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao društvo!